E, hvala, samo da vam kažem da... Neko to da radiš, bre, ludaku jedan. A mom drugara je sramota da te priđe. Da, ona je tamo. Ćao ljudi, dobro našli moj novi video, evo nas ovdje, evo ga moj brat, okrenuo se zašto sam počeo snimam video. I slušajte šta imamo, mnogo dobra forica, ono, prebit će nas neka žena, ako bude i muškarac s dugom kosom lagano. Tu imam pramenove kose, ženske, imam plavu, crnu, crvenu, smeđu, zelenu, koju god hoćeš. I imam akazice, prelazit ćemo tako ženama, a muškarcima ako nađemo, mada teško da ćemo naći s dugom kosom. I setkat ćemo im kose u humanitarne svrhe ili nešto, lupit ćemo, ne znam nija, lupit ću šta god. A ljudi, imat ćete link u opisu, idemo na severni pol, idite obavezno, glasajte, ono, prvi smo, ali je opasno, ima youtubera koji su se prijavili, neki iz Indije, neki iz, ne znam nija odakle više. Idite, glasajte za brata da idemo na severni pol, snimamo najjače videa, hvala vam. Ne, sad je hladno pa je ne nosim, ali tu je uvek kad treba da zasijam, znaš, samo bam. Kupite na kifisgang.com i mislim da možemo da počnemo. Gledaj, nisam mi pokazao, vidite. Hvala, samo da vam kažem da za frizerski salon otvaram. Ma ko ti je rekao to da radiš, bre, ludaku jedan? Samo polako, da vam kažem zbog čega. Kako je to žala? Pa to je kao ja vama skratim kosu. Da? I onda to mogu da izložim u svoj frizerski salon, otvaram sad novi. Ma mene to ne interesuje šta radiš, zašto si to uradio? Ali što ste mi uzeli? Šta da ti uzeli? Pa što ste mi bacili ovo? Pa to nije tvoja kosa, nego moja. Pa nije ni vaša. Čija je? Donio sam ja. Dobro, ne. Šalim se. Šta radiš to? E, samo da ti se zahvalim. Ovo je, trenutno si postala donator kose u humanitarne svrhe, čestitam ti. U redu je, samo hvala. Se pita to pre nego što uradiš bilo što pričam. Nećeš da pomogneš? Evo ti nazad, evo ti nazad. Ne, evo ti, nećemo se raspravljamo ovdje na sred ulici. Ne! Jel želiš da postaneš donator ili ne? Prvo me pitaš. Jel hoćeš? Pa evo sad te pitam, jel želiš? Da. E, samo da vam se zahvalim. Postali ste humanitarni radnik i ovu kosu ćemo donirati vašu u humanitarne svrhe. Hvala vam. Šta vam je? Zašto ste mi ostakli kosu? Pa da, čujete, da bi donirali vašu kosu da bi vi postali human čovjek. Hvala vam od srca. Baš ste ispali car zbog ovoga. Hvala, viđenja. Samo da vam se zahvalim na donaciji. Otvaramo frizerski salon i da vam kažem da ste vi postali prvi onako donator kose za moj frizerski salon. Hvala vam. Hvala vam. Kimi's Life se zove salon. Drago mi je. I hvala vam do neba, baš ste ljubazni. Doviđenja. Ja sam je donirao. Kako moje kose? Pa sad sam isekao. Kako ste isekli? Pa lijepo, samo sam ovako makazite me, op! I sad je više moje. Pa ne smiješ ti moju kosu, bro. Nije to moja kosa. Pa bila je vaša, sad je moja. Pa kako smiješ da mi uzimaš to? Šta? Pozdrav, brate moj! Mislim da ovdje prekinamo reakciji, ali... Evo je slika za Instagram, gledaj sad ovo. Kao Kim's Gang, znaš. To, majice na... A kimsgang.com kupite svi ono... Kupite najjače majice na... Realno, najjače majice kimsgang.com, svi trk sad, ono ostalo još malo. Ono. Ovo, ti zadržavajte ljude previše. Ajde! A, pa mora kuda kurs, kod nas. Samo da ti se zahvalim. Ovo je za moj frizerski salon. Okay. Moramo skupljamo na sve strane jer smo tek novi i onda ono. Dobre. Panković, tako se zove, ako budeš htjela ono mušterije i to da znaš. Baš, hvala ti. Tako, čao. Ovo je za video.
Ne moram više ništa da ti kažem, hvala ti, ovo je bila predivna reakcija, hvala ti. Ja ne verujem, majke mi moje. Evo ti kosa nazad. Je li toliko strašno to bilo? Mnogo sam se uplašila. Ovo je top. Like to ovaj video zbog njene reakcije, hvala vam. Au, brad. Miloš, drago mi je. E, drago mi je, Miloš. Ništa, pravimo neku zezanciju gdje sam ja trebao da nastavim da kažem tebi nešto, ali je bi ga nisam stigao. Ono. To je to. Vidimo se, ćao. Ajmo, čuk. E, hvala ti. Postala si donat. Šta je? Nisi, vrati, kako si? Dobro, kako ti god kažeš. Inače, opet da vas podsjetim, glasajte za mene, ono, Mađari su mnogo nekako srčani, ono, ali nas ima više, mi smo Srbi, Hrvati, Balkan, ovi Makedonci, ko još ima, brate, tu, mi smo, nas je više, razumete, glavi ljudi. Sad ću da ih ošišam sve, vidi. Prvi link u deskripciji, kliknite, dva klika vama, a brat ide na Severni pol, da muva foke, ajde, lajkite ovaj video, isto 30.000 lajkova i... I idem na Severni pol. Ajde. Samo sam uzeo. Sorry, I just take it for like charity. Thank you. You've helped me. You just helped me. No. What you doing? Ajde, dođem sve, okay? Dođem na kraj, kažem. E, hvala ti. Samo da ti kažem da si ovo upravo donirala u humanitarne svrhe. Šta? Šta si trebao? A jesi, šta si pomislila? Pomislila sam da si Josef kokos. Pa jesam. Izvinite, vama je sramota što vidite mog drugu, a mom drugara je sramota da te priđe. Da, ona je tamo. Ona je tamo. Ipa. Druže, hvala ti što si mi pomogao. Ne znam. Ćao, brate. Ja mogu gledati, budem u video. Evo, budi, evo, sad će nam propasio scenu, mi se ovdje muvamo, ti ulete u scenu. Pa, taman. Šta ti je? Ne, hvala. Da, nešto. Da sam ja smotan. A gdje je kamera? Veliki. Ja nemajem da ti pričam. E, sad nam reci Instagram. Iva.Stefanović. Iva.Stefanović, follow svi. Brat, Medži sredio kimiju ribu. Jel' tako? Da. Ja sam ti rekao da idemo u med. Ali ja sam ko si ti, ja sam ono pojela, pa mi je bilo smiješno. Bilo tako da nemoj da se ljutiš, ukladno samo se zezamo i da ovo sam doneo, ovo je od druga iz nekog frizerskog salona i kao secnemo, ali mi... Razumem, a znam, ono, jeste blesala stvar i ja razumem da normalna je tvoja reakcija. Nije, imam i crnu, evo je, sad ću ti pokazati. Samo ti kažem, to je šala, ja i druga pravim neku zezanciju, nije stvarno to tvoja kosa. Dobro, ništa, onda nećeš te vidjeti ti u video, onda će te samo ono, cenzurisati i to tako da znaš. Kažem, nije ova vaša kosa, jeste prepoznali odmah. Eno ga druga ronde kod onog stuba, jeste se uplašili? Malo. Ima mala, nemoj da se vide neko po kosi, uzimu kosu u vrat. Vidite na onoj ogradi gore. Da, skroz dole preko puta, sa kamerom i ono, jesi posumnjala da je tvoja kosa ili nisi? Kao video za YouTube, tako ti mi slajp na YouTube. Tako da, subscribe-uj se ako već nisi. Kaka sam ja, ono, znaš, kad hodam, ono, kao neki maneken, znaš. Ako hoće neka firma, ono, da radi manekensku reviju, nek mi se javi, ono, kidam. I'm joking, this is not yours, chill. I'm joking, this... I nešto kao stije na kameru, ovo nije... Ništa, nema problema. Hvala. Koga druga na ogradi, uvara da znaš. Ćao, bro. Si dao. Stajim, kako je? Uživam, idem, upoznam interesantne ljude. Da, samo napred, bor, ja sam interesantan ljud. Ti si, ja isto nadam se. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video, ja sam da ste vi uživali. Ako je to istina, onda lupite jedan subscribe. Imamo 330, neku hiljadu. Like to je video ako želite još ovakvih budalaština, ako ne, onda ne želite, razumeš? Vidimo se na Severnom polu, glasite dole, obavezno prvi link u deskripciji i da, lupajte ga po komentarima. Idemo 30.000 lajkova, radimo drugi deo. Neće biti drugog dela, ono, verovatno.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine.